Evanđelje po Mateju, 15. glava. Predanja starih. Tada pristupiše Isusu fariseji i književnici iz Jerusalima i rekoše: Zašto tvoji učenici prestupaju predanje starih? Jer ne peru svojih ruku kada jedu hleb. A on im u odgovoru reče: Zašto i vi prestupate zapovest Božju zbog svoga predanja? Bog je naime rekao: Poštuj oca i majku, i ko ruži oca ili majku, smrću da umre. A vi govorite: Ko ocu ili majci kaže: Žrtveni je dar, čim bih te mogao pomoći, taj ne treba da poštuje svoga oca ili majku svoju, i ukinuste Božju reč zbog vašega predanja. Licemeri, dobro je prorokovao za vas Isaija: Ovaj narod me poštuje usnama, a srce je njihovo daleko od mene. Uzalud me poštuju, učeći nauke koje su ljudske zapovesti. I dozva narod, pa im reče: Slušajte i razumijte. Ne pogani čoveka što ulazi u usta, nego što izlazi iz usta, to pogani čoveka. Tada priđoše učenici i rekoše mu: Znaš li da su se fariseji sablaznili kada su čuli ovu reč? A on odgovori i reče: Svaki sad koji ne posadi Otac moj nebeski, bit će iskorenjen. Ostavite ih, slepi su vođe slepima, a kada slepi vodi slepoga, obojica će pasti u jamu. A Petar odgovori i reče mu: Objasni nam ovu priču. On pak reče: Zar i vi još ne razumijete? Ne shvatate li da sve što ulazi u usta ide u trbuh, izbacuje se napolje? A što izlazi iz usta, iz srca izlazi, i to kalja čoveka. Jer iz srca izlaze zle misli, ubistva, preljube, blud, krađe, lažna svedočanstva, hule. To kalja čoveka, a jesti neopranim rukama ne pogani čoveka. Hananejkina vera. I izišavši odande, Isus se povuče u krajeve Tira i Sidona. I gle, žena Hananejka izađe iz onih krajeva i povika govoreći: Smiluj se na mene, Gospode, sine Davidov, moju kćerku demon teško muči. A on joj ne odgovori ni reči. Tada pristupiše njegovi učenici i moljahu ga, govoreći: Otpusti je, jer viče za nama. Ali on odgovori i reče: Ja sam poslan samo izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. Ona pak dođe i klanjaše mu se, govoreći: Gospode, pomozi mi. A on odgovori i reče: Nije lepo uzeti dečiji hleb i baciti ga psima. Ona reče: Da, Gospode, ali i psi jedu od mrva što padaju sa trpeze njihovih gospodara. Tada Isus odgovori i reče joj: O ženo, velika je tvoja vera, neka ti bude kako želiš. I bi izlečena njena kći od onoga časa. Isus hrani 4000 ljudi. I otišavši Isus odande, dođe na Galilejsko more, pope se na goru i sedjaše onde. I pristupi mu mnogi narod, koji je sa sobom imao hrome, kljaste, slepe, neme i mnoge druge, i položiše ih kraj njegovih nogu. I izleči ih, tako da se narod zadivio gledajući neme gde govore, kljaste, zdrave i hrome gde idu, i slepe gde gledaju,
i proslaviše Boga Izraeljeva. A Isus dozva svoje učenike i reče, žao mi je naroda, jer su već 3 dana kod mene i nemaju šta da jedu, a neću da ih otpustim gladne, da ne malakšu na putu. Učenici mu rekoše, otkuda nama u pustinji toliko hleba, da nahranimo toliki narod? I reče im Isus, koliko hlebova imate? Oni rekoše, 7 i nekoliko ribica. I zapovedi narodu da poleže po zemlji, uze tih 7 hlebova i ribe, zahvali Bogu, izlomi i davaše učenicima, a učenici narodu. I jedoše, svite se i nasitiše, i podignoše komadića, što preteče 7 punih kotarica. I onih što su jeli beše oko 4000 ljudi, osim žena i dece. I otpusti narod, pa uđe u čamac, te dođe u krajeve Magadana.